kliničko-bolničkim centrima naše zemlje, institutima, bolnicama, domovima zdravlja i drugim zdravstvenim ustanovama, ali i započeti svoje profesionalno usavršavanje kroz specijalističke i doktorske studije. Zato možemo reći da je sa nama danas budućnost zdravstvenog sistema Srbije, lekari i medicinske sestre koji će u godinama koje dolaze brinuti o našem zdravlju, zdravlju naših najbližih, o zdravlju čitavog našeg naroda. Zahvaljujući ovoj akciji Ministarstva zdravlja u prethodne 4 godine, zapošljavanje najboljih medicinara, onih koji su tokom studiranja znali samo za desetke, ponekad možda za neku devetku, postalo je i redovna praksa, a državni medicinski fakulteti svakih 6 meseci imaju težak zadatak da sastave listu najuspešnijih kandidata, najboljih diplomaca u generaciji, kojima će država otvoriti vrata uspešne karijere. A koliko je program zapošljavanja najboljih diplomaca snažan i značajan podsticaj za druge studente medicine, za one koji su na početku studiranja ili danas upisuju medicinske fakultete, reći će nam profesor dr. Dobrila Stanković-Đorđević, dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu. Dobar dan vam želim, izvolite. Sada dolazimo i do svečanog čina, uručenja ugovora u radu za ukupno 12 najboljih, 10 lekara i 2 medicinskih sestara i tehničara kojima će predsednik Republike Srbije uručiti ugovore o radu. Pozivam predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, da pristupi i uruči ugovore o radu najuspešnijim. Dobro jutro vam želim još jednom, dragi gledaoci. I pričamo o jednom važnom događaju koji se desi juče u Palati Srbije u okviru programa Ministarstva zdravlja za zapošljavanje najboljih diplomaca medicine. Još 100 mladih lekara, najboljih diplomaca medicinskih fakulteta u Srbiji i 250 medicinskih sestara dobilo je zaposlenje u zdravstvenim ustanovama širom Srbije, a jedna od zdravstvenih ustanova koja je ponosna na nove mlade kolege koji dolaze je KBC Zvezdara. Naš gost je direktor ove ustanove, dr. Petar. Smo se čuli juče odmah posle ovog fantastičnog događaja. Videla sam te mlade ljude koji su onako puni entuzijazma, presrećni, mnogi su dobili i specijalizacije koje su želeli i to je takođe mnogo znači, a vi dobijate mladu snagu. Poenta je u tome što bi mi to zemljište gde se nalaze naše te stare bolnice ustupili. Naravno, tu bi bili i, ajde da kažem, jedan vid kampusa gde bi bili apartmani. Lepo. Pretpostavljam da imate još i mnogo planova u narednom periodu, pored ovog novog nacrta i ovih svih ideja koji ste rekli. Tako je mi. Na zaposlenju vama čestitam na novim kolegama i sigurno to mlada i nova stručna energija će vam prijati svima vama. Apsolutno, hoće i hvala vam. I hvala vama i bilo je važno da razgovaramo na ovu temu. Uskoro pričamo. To su naše teme. Alena Bursać najviše voli da ustane ranom zorom i tako da se šetka gradom i onda da nam prenosi utiske i da kaže najvažnije informacije. Evo, Aleno, pričamo o dolasku leta, pričamo o Svetskom danu muzike koji je danas, a mnogo više informacija imaš ti, izvoli. A si nas bacila u razmišljanje sad ovako ranom zorom. Leno, šta smo, sekcija, da pitam koga nisi pozdravila, sekcija, šta si ti uradio do ovog današnjeg datuma i šta ćeš u narednih 193 dana? Mnogo si pitanja postavila, Leno. Sad ćemo mi to na ovoj pauzi dok traje nacionalni dnevnik da analiziramo. Tebi hvala. Dakle, vreme i za prvo. Kao što sam i napomenula, velike oscilacije u temperaturi i veoma visoke temperature ne prijaju mnogima, opasne mogu biti za hronične i kardiovaskularne bolesnike. Upravo zbog ovoga mi u pomoć uvek pozovemo profesora doktora Milka Ristića, kardiohirurga. Poznaje, ali kažu, bit će jako toplo kao što i prethodnih dana. Žale se ljudi, jao, ne mogu da udahnem, jao, ne mogu da idem napolje. Šta raditi? Prijatno jutro, ali po jutru se ipak da ne poznaje. Onako, mnogi kažu kao da je toplotni udar, žale se na vreme ovih dana. Žive na jedan častan i dostojanstven način i to je opet poruka predsednika države i svojim građanima i to su rezultati. Da, cilj nam je da moramo da učimo i da radimo, to jeste jedna od poruka, a isto tako zdravstvo je jedno od 4 najjača stupa. Su dobili radno mesto prvo. Među prvih 10 u Evropi. Ja sam sad hteo da kažem da je u regionu veoma značajno da su kako Srbi iz svih zemalja u regionu, tako i naše...
Idemo u hitnu pomoć. Tamo je naša Lena Burceć, dakle, Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć. Čuli smo da će biti toplo i kardiolozi kažu da se čuvaju svi oni koji imaju kardiovaskularne probleme. Pa, Leno, izvoli, tu smo za još saveta i da vidimo kako je protekla noć. E, hvala ti, Leno, najlepše. Vidit ćemo se i kasnije. Od 9 sati gospodin Šapić, novi gradonačelnik Beograda, biće gost Novog jutra. Naslovna strana politike, Aleksandar Šapić, novi gradonačelnik Beograda. Za njega je glasalo 57 od ukupno 110 odbornika opozicije. Vam nastavit ćemo, imamo još dosta važnih tema. Idemo do Maje Manojlović da čujemo najvažnije vesti. A potom se vraćamo u prelistavanju dnevne štampe. Majo, izvoli, dobro jutro. Hvala Irina, dobro jutro, želim tebi. Hvala ti najlepše, Majo, vidimo se i posle. E, večernje novosti na naslovnoj strani donose tekst koji je i na svim ostalim naslovnim stranama. Predsednik Vučić o nezakonitim merama prisluškivan sam 1800 puta. Posle toga, ako do toga dođe, a došlo je i to, eto, 1800 puta prisluškivali. Njegove porodice, koliko smo to mogli da vidimo, mi smo u Narodnoj skupštini Republike Srbije kao Srpska napredna stranka zahtevali da... Šefa države. Mi moramo da građani Republike Srbije moraju da saznaju koji su bili motivi. Kao što sam malo pre rekao, ja sam ubeđen. Ko su odgovorni? Ja sam, da, tako je, ko su odgovorni. Naravno, iz toga može da se izrodi ovako nešto, da je normalno da se priprema atentat na čoveka koji je Srbiju izvukao iz krize i koji Srbiju vodi u jednu sasvim novu epohu modernizacije, razvoja. Pod hitno otkriti, pod hitno ispitati sve. Tu ne sme niko da bude privedu pravdi, da se osude. Oni koji odgovorno rade svoj posao i... Na taj način je i predsednik saznao za ovo prisluškivanje, ali kao što vi rekoste, evo naslovna strana Objektiva, Stefanović ugrozio i nacionalnu bezbednost, kaže Objektiv, državo reaguj, ministar neovlašćeno prisluškivao predsednika Srbije, montirao... Da nađe neki svoj put u svim ovim scilama i hariskosti i empatije sa obe strane u sukobu. Znači, a to vam je samo neki vrh, da ima dilemu, mi smo zemlja koja je ubijen. Premijer svoje vremena u naponu snage isto su ga pratili. Ovo znači nije na građani, nije na nama da dozvoljamo... ...teških i značajnih tema. U posljednje vreme svi planiraju letovanje, pričaju o moru, o bazenima, a da bi kupanje na bazenima, jezerima i rekama bilo bezbedno, neophodno je da kupače nadgledaju spasioci, ali da kvalitet vode bude dobar. Na koji način se ovome vodi računa na najpoznatijim beogradskim kupalištima, proverava Lena Burceć u kupaćem kostimu. A nisi. Irina, za malo, ako mi veruješ, toliko je... Hvala ti najljepše, Leno. A kad ćemo o letovanju, evo, obazivo sa karticama, kaže Informer ovoga jutra, preskupe bankarske usluge u inostranstvu. Na moru ne dižite keš sa bankomata, ne nikako. Za podizanje 100 evra na bankomatu u inostranstvu, na proviziju i kursne razlike, skinuće vam oko 500 dinara, znači to je samo na 100 evra. Ako bude vidna rešenja. Planinama, evo sad su ovde paklene temperature u Beogradu, koliko možemo da vidimo prelepo vreme, tako da imamo gde i da letujemo. U tom letnim periodu na planinama uveče, onako ništa lepše nego kad zatreba i organ. Onda je divno kada ta temperaturna razlika, što jedno možemo se rasloviti. Da pređete sa ovih juče, ja sam vidio u kojoj tamo gde je 20, 20, 20, 23. U redu, ko želi tako, slobodno može da vas posluša. Dosta su se ljudi... Ma je fantastično. Tako je. Tako da, eto, Ezoviko je predsednik... Taj konkurs za najlepšu fotografiju, naša najlepša Srbija. To je najbolje na marketing. Da, fotografije su sjajne. Ima toliko kutaka koje nismo upoznali. Ja i volim, da putem i volim da upoznajem Srbiju i naš region, ali toliko čovjek shvati da ima razne izleti koje prave i firme i korporacije i ljudi ovako u privatnom aranžmanu, te čuješ za neko, ne znam, Vrelo, Grze ili za Pimnice ili za, nije važno, u Sremu, gde o čemu... Moramo da idemo na izlete, da ozbiljno komuniciramo, ne računajte na mene. Molim vas, samo... Ajde da probam da objasnim, sad kad sam već... Čitali ste i romane Dostojevskog, meni je to uvek bilo zanimljivo, onako kako sede i razmenjuju filozofska, psihologska... Oni su
ekološka stanovišta, kad smo već došli do sada. Masovno se, na primjer, presele, pa su uvek lepe stvari, ali su poznate iz literature i prosto evo da poželimo da se što pre opet vrate i u literaturu i u provod, a da se skinu sa naslovne strane štampe po nečemu lošem. Dobro. Šta se... će naravno biti mnogo teže da, iako si u Francuskoj naravno predsjednički sistem, ali će biti mnogo kompleksnije za njega da sprovodi onu politiku koju je on zacrtao i kako je navikao da vodi Francusku proteklih nekoliko godina. Ono što ja mogu da zaključim je da je nama u interesu da strateško savezništvo, pravo ono iz Prvog svjetskog rata i tog posleratnog perioda između tadašnje kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca, odnosno kraljevine Jugoslavije i tadašnje Francuske. To je Vučić uspeo da takozvano Kosovo, ali ima jako puno razumevanja za nas upravo zbog toga što je predsjednik Aleksandar Vučić uspeo da se i nametne i svojom diplomatskom ofanzivom jednostavno daje argumente našim partnerima iz Francuske zašto je važno da se vode pregovori sa Francuzima od tamo početka 90. godina pa do 2012. 2013. kada ti odnosi počinju ponovo. Se tek pokazati u narednom periodu od ključnog značaja za zaštitu naših vitalnih nacionalnih interesa. To će se, oni to više ni ne kriju i siguran sam da će predsjednik Vučić još osnažiti te odnose, kao što je to uspeo sa bivšom kancelarkom Angelom Merkel, kao štiraju svoj kapital, dakle jedno ostrvo stabilnosti u koje ceo svet, pa naravno naši partneri iz Evrope, imaju veliko poverenje i ja mislim da je on to zaslužio najviše zbog toga što je toliko energije i toliko svog znanja uložio i ulaže i dalje u regionalnu stabilnost. Pogledajte sada ovaj Otvoreni Balkan, ovu inicijativu gde imate najbolje odnose između Srbije i Albanije, ja mislim, u istoriji naših država i naših naroda, gde jednostavno pokazujemo da možemo da pokažemo i da smo spremni na solidarnost i naravno na sve ono što su zemlje Evropske unije odavno postigle, slobodan protok roba, ljudi, kapitala, mislim da je to. A naravno kada je Srbija u pitanju, kada su Srbije u pitanju, ne možete da ne poštujete tu činjenicu da on istrajava, evo, godinama na zaštiti, dakle, srpskog korpusa i Srba gde god oni žive, ne zbog toga što mi smatra da smo bolji od bilo koga drugog, nego zato što sam u Evropi. Hvala vam najlepše na gostovanju u Novom jutru. Hvala vam na pozivu. Već je 7:29, isteklo vreme za prelistavanje dnevne štampe, ali dotakli smo se važnih tema koje ćemo obrađivati i u nastavku Novog jutra. Hvala vam lepo. U narednom